Dopustite da vam ova poučna priča baci novi pogled na stvari koje vam se događaju u životu. Bože, mogu li da te pitam nešto? Naravno. Obećaj mi da se nećeš ljutiti. Obećavam. Zašto si dozvolio da na mene dođe toliko stvari? Kako to misliš? Pa, jutro sam se uspavao. Da? Trebalo mi je cijela večnost dok je moj auto upalio. Da, video sam. Za ručak sam dobio sendvič koji nisam naručio i morao sam da čekam. I? Na putu kući s posla ispraznila mi se baterija baš kad sam imao važan poziv. Da, znam. I kao da to sve nije bilo dovoljno, dođem kući i želim da se opustim u novom masažeru. A on ne radi. Danas ništa ne ide kako treba. Zašto si dopustio da se sve to dogodi? Ako si završio, dozvoli mi da objasnim. Vidiš, jutros je kod tvojeg kreveta stajao anđeo smrti, a ja sam poslao jednog od svojih anđela da se bori s njim za tvoj život. A za to vrijeme sam tebe pustio da spavaš. Stvarno? Nisam dopustio da tvoj automobil odmah upali, jer se upravo tada na tvom putu nalazio pijani vozač, koji bi te udario da si mu se našao na putu. Osoba koja ti je pripremala sendvič za ručak bila je bolesna i nisam želeo da dobiješ i ti taj virus. Znao sam da ne smiješ da izostaneš s posla. Tvoj telefon je prestao da radi baš u trenutku kada je osoba s kojom si razgovarao želela da te slaže i prevari u vezi sa nekim stvarima zbog čega bi mogao da izgubiš posao. Razumem, Bože. I da, onaj tvoj novi masažer koji si kupio imao je fabričku grešku. Radio bi neko vrijeme, a onda bi se pokvario i zapalio. I tebe zajedno s njim. O Bože, oprosti mi što sam te tako napao. Ne tuguj, samo nauči da mi veruješ. U svemu, u dobru i u zlu. Da, verovat ću ti. I ne sumnjaj, jer moj plan za svaki tvoj dan je uvijek bolji od tvog plana. Ne sumnjam. Dopusti mi onda da ti se zahvalim za sve što mi se dogodilo danas. Dete moje, moje oči uvijek motre na tebe, dragocen si mi i želim da se pobrinem za tebe, kako danas, tako i sutra i zauvijek.